Volite li miris ljubičica u rano proleće? Znate li da taj miris možete sačuvati u teglici? Svaki cvetić je pažljivo ubran. Ova poslastica je kao poljubac proleća, nežno i slatko, koje će osvojiti sva vaša čula. Obradujte sebe i svoje najdraže ovim delikatesom. Latice ljubičica pažljivo odvojite od drškica. Ovo je spor posao i treba malo više vremena. Da bi nam ostalo 200 grama latica, treba da uberemo oko 300 grama cvetića ljubičica. Ovo je naše ljubičasto mirisno blago. Latice protresti da se izbace bubice ako ih ima. Imamo 200 grama čistih latica. U šerpu sipati 500 grama šećera. Sipati preko šećera 150 ml vode. Staviti jednu kašičicu od 5 ml tečnog limuntusa ili 5 grama kristalnog limuntusa. Staviti da se kuva uz mešanje. Kad voda počne da pravi mehuriće, dodati latice ljubičice i promešati. Staviti 2 do 3 tanke kriške limuna. Kuvati do 10 minuta na tihoj vatri. Gotovo slatko otpeniti. Slatko prekriti vlažnom krpom da se ohladi. Hladno slatko pakovati u male staklene tegle. Ovo su takozvane staklene ljubičice. Limunska kiselina im je sačuvala boju, a gust sirup dao staklasti sjaj. Odlično je za dekoraciju sladoleda, torti ili nekih drugih poslastica. Od ovog slatka može se napraviti i napitak. Ako želite da slatko ima posebnu ljubičastu boju, onda treba da se stavi 200 ml vode u 500 grama šećera i da se kuva manje od 10 minuta.